Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas sam vam pripremila recenziju i tutorial ove palete. U pitanju je Huda Beauty Move Obsessions. Ovu paletu sam dobila za rođendan i pitala sam vas na Instagramu i više ljudi je glasalo za tutorial, ali ja sam odlučila, kao i u više navrata do sada, da uradim jedno i drugo. Dakle, prvo da pričam malo o paleti, a onda posle uradimo tutorial ili obrnuto. Paleta je fenomenalna, kao i sve Hudine palete koje sam ja probala. Dakle, ja stvarno nisam probala nijednu Hudinu paletu i da sam rekla za nju da mi se ne sviđa. Ova paleta je doduše dosta manja od ostalih. Jako je praktična za putovanje, s tim što, ako vam slučajno ispadne ova ovdje senka, puna nekih šljokica, ona će vam se rasipati, ali doduše neće se rasipati kao one iz Desert Dust palete koje je bukvalno glitter senka. Ovo su više šljokice, neke sitne, jako sitne šljokice. Ali sve u svemu paleta je fenomenalna. Dakle, ima 6 boja koje su mat i 3 koje su shimmer i sedef. Jako su lepe, jako su kremaste, mnogo se lepo blendaju. I bukvalno ne možete da verujete kako im je dobra pigmentacija. Inače, svakoj Huda paleti je brutalna pigmentacija, što opravdava cenu po kojoj se prodaje. Doduše, ima dosta dobrih pigmentovanih senki koje nisu baš toliko skupe, recimo Morphe, u koji se ja bukvalno kunem. Tu imate također brutalne senke koje su jednostavno jako pristupačne, palete su ogromne, tako da za nekih recimo 30 evra možete da kupite paletu koja je ogromna, u kojoj imate dosta veliki spektar boja. Ovu paletu vidjela na Cult Beauty i ona košta 25 funti, čini mi se. Nisam sigurna, morat ću tu negdje da vam ostavim prosto da vidite. Ona košta 25 funti i za tu cenu jako je mala, ali je jako kvalitetna. Tako da ako hoćete neku kvalitetnu paletu koja je nosiva za putovanje, odaberite neku od ovih iz ove kolekcije. Mislim da ima 4 palete, nisam sigurna, također ću da proverim pa ću da vam ostavim sliku. Dakle, ima verovatno oko 4, tako po nešto možda nađe za svoj ukus. Ja sam paletu dobila za rođendan i bukvalno sam se oduševila, zato što kada je izašla, rekla sam to je to, to su moje boje, crveno, zemljano, odlične, prelepe boje, tako da izjadala sam se za rinki kada je izašla paleta i gle čuda, dobila sam je za rođendan. Tako da ne dužim mnogo, obavezno ću da vam ubacim swatchove i da pređemo na tutorial da vidite kako sam ja radila sa njima i kako su se blendale, kako su se ponašale prilikom rada. Uradila sam ovaj make-up tutorial da ne bih bila dosadna, pošto sam zadnjih recimo 3-4 5 tutoriala koji sam radila za neke palete, radila uglavnom slične, samo što sam menjala boje, i u 2 ili 3 tutoriala krajem prošle godine, recimo početkom decembra, sam ubacila šljokice i rekla sam neću više da ubacim šljokice zato što bukvalno ceo internet vrvi i bruji u šljokicama. Rekla sam šljokice ostavljamo po strani za neki izvestan vremenski period, ali ovaj make-up look je morao da dobije neku dozu glamura i sjaja i bukvalno je zaslužio šljokice. Tako da je ovo zadnji make-up sa šljokicama, obećavam. Dakle, u nekih narednih par mjeseci nećemo imati šljokice ni u jednom tutorialu. Tako da neću više da vas davim, ostavljam vas da gledate. Naravno, u voiceoveru ću da vam govorim šta sam koristila, koje boje za šta, koje četkice. Tako da, uživajte! Krećemo prvo sa bazom za senku. Kao bazu koristim The Ordinary Puder 2N. Kada smo završili sa bazom za senku, setujemo je sa najsvetlijom senkom iz palete.
Krećemo sa pregibom i za tu namenu koristim četkicu koja je Kala 311. I naravno prvo krećem sa ovom neutralnom bojom u pregibu. Nakon nje dodajem ovu svetliju crvenkastu. A sada uzimam ovu tamniju brown senku i nju stavljam u pregib sa preciznijom četkicom. Nakon toga ide blendanje, možete da se potpomognete sa nekom neutralnijom senkom čisto da bi vam bilo bolje izblendano. A sada pravimo cut crease korektorom. Kada smo isekli kris, setujemo sa istom onom svetlom senkom iz palete. Sljedeći korak je taj da uzimamo opet preciznu četkicu i prelazimo preko linije. Opet blendamo. Sljedeći korak nam je crna olovka u korenu trepavica i na gornjem i na donjem kapku. Sada uzimamo jednu pljosnatu četkicu i sve boje koje smo dodavali u pregib dodajemo i preko ove crne olovke i sve vrijeme blendamo. Uzimamo četkicu koju smo koristili za korektor i čistimo višak. Sada uzimamo četkicu za blend i blendamo ispod oka. Možete da uzmete i nego precizniju, meni nije potrebno, ja volim i sa ovom. Još malo naglašavam ove svetle delove. Sada ćemo da odradimo van kamere obrve, trepavice i... I naravno ovaj look nije mogao da prođe bez malo šljokica. Nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da vam se svidjela paleta i obavezno mi ostavite dole komentar šta vi mislite o ovim Huda mini paletama. Pratite se na moj kanal ako već niste, ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!